Jao, super, počinje škola posle toliko ono vremena, videću svoj razred. Knjige sam kupila, ranac sam kupila, sveske sam kupila. Volim školu, obožavam školu nekako. Samo da počne, da krenem više da učim, da imam domaći. Da mi vreme cijelo bude onako preokupirano, samo škola, škola, škola. Da imam toliko domaćeg, da ne mogu glavu da dignem sa stola, jaoj. Onda da ustajem ujutro, joj, prelepo, obožavam da ustajem ujutro. To je nešto najlepše što može onako đak da pamti ceo život, to ustajanje, ti kilometri pređeni, to moje društvo, onda kontrolni, jaoj, prelepo, prelepo, onda iznenadni pismen, jaoj, koliko volim školu, prelepo, jaoj, jedva čekam, samo da počne više. Jao, još samo jedan vikend, sunce ti jebem, samo još jedan vikend da se iživim, da izađem, da se izdivljam. I onda počinje smrdljiva škola. Kakav ranac, kakvi bakrači, kakvi rančevi, kakav pribor, čoveče, torbu sam kupila. Nije bitno da je izgledan svetski. Uvek mi je to onako bilo najbitnije za tu školu. Da ja izgledam, znači kao da sam otišla na nastup. Ne volim školu, ne volim da ustajem ujutru, ne volim da se guram u učionici, ne mogu, nemam s kim da sedim, jednostavno mi niko ne odgovara, neću da učim, neću da imam kontrolni, ne volim školu, jednostavno ne volim školu. Ali dobro, uvek imam neku budalu s kojom mogu da pobegnem sa časova, ne mogu, jednostavno nemam s kim da sednem, zato što ove napred klupe su automatski otpisane, zato što ja ne volim da sedim napred. Isključivo volim pozadi da sedim, znači ono, šara da tebra. Tako da,